Strap a similar of the LPS cute puff i sa vama je tu Lisa. Kao i prošli put i danosim neki raj koji sam napravila, ali to sad nije bitno. Ovaj video sam htjela da napravim već kad je ovaj video koji će da bude u ovom videu objavljen, ali sam imala nekih problema sa memorijom koji mi je to sprečio i zato to izlazi večeras. Da, bukvalno 22 do 9, bukvalno 20 do 9. Hoće ovo stići izlazi do 10 do 9? Znate, o da, subota je, možemo ići spavati u 3. Osim ako neki poput mene nemaju treninge. A dobro, sad to nije bitno. Nego, moja BFF, LPS, Creepy Puff. I verujte mi, jako je kreativna jer je kao svoje pratioce nazvala Creeperi. Kontate, Creepy Creeperi. Da je ona moja BFF i ona je napravila video za mene i za neke svoje BFF. BFF. Ne znam pričat. Imam pet iz srpskog, a ne znam da pričam. Krećem napokon. Pa, evo me. I znam, baterija mi je 15%, ali ne pričajte sad o tome. Dakle, ovo je njen kanal, svi subscribe na nju. I čestitam je stvarno na 56 subscribera. Sad... ovo je taj video, pa hajde da ga zajedno pogledamo. Mislim, ja sam ga već gledala. I stvarno ima prekrasne LPS-e i da... dobro, sada će da peva, ali uskoro će prikazivati svoje BFF kanale. Iako imam samo dve BFF, jedna preko YouTube-a, to je ona, a drugu ovako u stvarnom životu, da kažem. Samo i ona ima YouTube kanal, to je LPS Amy and Anna. Nisam baš uspjela da pročitam koji je ovo kanal, ali dobro, mislim da jesam pre. Ali sam zaboravila. Mislim da piše MLP Rarity Channel. Vada sam dobro rekla. Mislim da to piše. Onda ovo gaća, ne znam odmah, gaća, life, gaša, kako se to čita, ne znam. I da, baš ima slatke LPS-e. O, vidi! Tu sam i ja! Jej! Thanks! Thanks! I svi sub na nju. I na ovu ovde. Pa da. Avčica! Ovo je bilo LPS LOL ili LOL. Shvatila sam što ovo predstavlja kao sve mi zajedno, na neki način. Svako predstavlja jednog LPS-a. Dakle, moj kanal je onaj potpuno desno. I to je to. Pa sad da se vratimo. Pa
To je bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkujte, subscribeujte se i na moj i na LPS Creepy Puff kanal. I stvarno se zahvaljujem i nek očekuje neki video od mene za nju, jer stvarno nekako trebam. Možda to bude music video, možda ne ili neki drugi. I do tada, bye!